stani. Znači ona je sama se... Čekaj, gospod, čekaj. Ona je sama sebe trebala da odbrani kad je on ušao Gotara u pičku materinu. E, o tome se radi. I ja sad treba da nju branim od lika s kojom se ona ovde grle ljubila, brate. I za koga zna kakav je. O tome ti... A nije da će tako nešto da kaže? Ne, ona mi rekla da je klošar, da je ovo, da je ono, da je napolju. Znači, znala je ko je. Radi se o tome što kad neko nju čapne, onda tek ona govori šta misli. Razumeš? Kad je odgovaralo za kola, za delove, da ti sređu, onda je bilo do jaja, ako znala da je kloše. Sad kad je ovo šta? Tek kada je kaže nešto, onda pljujete. Ja treba da je branim, da ispredem ja indijanac. Treba da je braniš. Ja sam lepo rekao. Ja sam Saška lepo. Ne može da govori. Ne, imam ja da joj kaže.